Fondacija Beogradskog dramskog pozorišta, koja je osnovana prije 2 godine sa ciljem da postiče razvoj savremene pozorišne umetnosti, ove godine dodelila je 3 stipendije. Dobile su je mladi i talentovani glumci, buduće zvezde Luka Grbić, Mina Nenadović i Stanislava Staša Nikolić. Mina i Stanislava su ovog petka gošće Uranka. Dobro jutro i dobrodošle. Hvala na pozivu. Da li je stipendija motivacija za mlade glumce? Pa kako da ne, mislim da je to jedna divna akcija, motivacija za sve trenutne studente glume, da prosto vide da neko prati ceo njihov rad i trudi, da se to na kraju krajeva isplati zaista. Pa tako je, mi smo zaista srećni što se ponovo uspostavlja to dodeljivanje stipendije koje je nekada davno bilo. A kada je bilo? Pre više godina, jel? Pa da, ranije su to pozorišta imala da upravnici dovedu ponekad i celu klasu u narodno ili, ne znam, jugoslovensko-dramsko, a sada više to nije slučaj i baš se teško mladi ljudi zapošljavaju i generalno ulaze u pozorište, tako da je vrlo jedna lepa stvar za kulturu. A koji su kriterijumi? Šta gledaju kad dodeljuju stipendije? Šta ste morali, da li ste vi nešto aplicirale, prošlo neki proces? Pa, potrebno je da budemo redovan student, da dajemo ispite u roku, da imamo dobre ocene i da budemo, naravno, dobri na našim stručnim umetničkim predmetima, gluma i dikcija, scenski pokret i sve ostalo što ide uz to. I da li stipendija vam otvara vrata sutra za ovo pozorište ili, odnosno, da li dobijate automatski mesto u pozorištu? Pa mi smo svakako trenutno ušle u tu kuću, nas troje smo ušli u Beogradsko dramsko pozorište i sada mi stojimo njima na raspolaganju. I vi ste ušli u njega kad ste dobili stipendiju, ili tako? Pa tako je, dakle, bit ćemo na svim tim, ne znam, kastinzima, ukoliko je potrebno neka uskakanja, ali prosto svakako stojimo na raspolaganju, gledamo predstave, tu smo, upućeni smo. I ti glumiš, ili tako, već u par predstava? Tako, ja sam glumila u Beogradskom dramskom još na 3. godini studija. Dobro. Na početku. I sad si na masteru, ili tako? Sad sam na masteru, da, na Fakultetu dramskih umetnosti. I tada sam zaigrala u tom pozorištu i od tada sam imala želju da se ovo ostvari zaista. Tako da, evo, ostvarilo se. I ta predstava se više ne igra. Mislim, ona je imala premijeru pre koliko sad već 3 godine. Ali igram u drugim pozorištima, u Narodnom pozorištu u Beogradu, u Nišu. Sada smo imali premijeru u Ustanovi kulture Vuk Ajduci u režiji Anđelke Nikolić. Tako da to je jedna vrlo zanimljiva predstava, pa ko je slobodan može da dođe da pogleda. Koliko igra? Koliko će biti na repertoaru, jel znaš? Pa 2 puta mesečno smo uglavnom na repertoaru, evo 13. to je preko sutra, tako da igramo, tako da ko je raspoložen može dođe da pogleda. Ti, da li si počela da glumiš na sceni? Jesam, zaista, pomalo. Krenula sam isto od 8. razreda, tad sam dobila neku glavnu ulogu u pozorištu Boško Buha. Međutim, sad zbog situacije kakva je sa koronom, koja se nadam da će biti sve bolje i bolje, a neke predstave su prestale da se igraju, ali trenutno igram u pozorištu Dadov, Greta iz Fausta, to nam je klasna predstava, to nam je bio završni ispit 2. godine, tako da to nam je 18. petak sledeći, pa ko želi, dobrodošao. A pored pozorišta imamo filmove i serije. Vi ste se ostvarili u filmovim serijima. Jeste glumili? Da, jesmo. I šta vam je draže, pozorište ili serija, film? Pa mislim, da, podjednako su draga, tako da gluma je gluma. Prosto drugačije su samo sredstva, ali lepo je da se neko ostvari i u jednom i u drugom mediju. Ja ne pravim razliku, zaista. Pa sada si, jel možemo da te gledamo sada u nekoj seriji? Pa da, trebalo bi da izađu uskoro Beležnica i Vreme zla. Mislim, Beležnica je već izašla, samo prosto ta epizoda u kojoj se radnja dešava oko tog mog lika, koji je vrlo zanimljiv. To je, ja mislim, sci-fi projekat koji kod nas još uvek nije ni popularan, nije se ni radio, tako da ja sam jako uzbuđena da vidim kako će to ispasti. Pošto mislim da će biti baš dobro, mislim da je baš na jednom svetskom nivou odrađena serija. Gde se emituje Beležnica?
Ja nisam sigurna, mislim da je na RTS-u. Na RTS-u, na javnom servisu. Da. Na RTS-u od septembra, evo. Znači, moći ćemo da te gledamo. Da li si se ti oprobala u serijama i filmovima? Pa, jesam. Radila sam od svega pomalo. Mogu da kažem da nisu to bile neke ogromne uloge, ali mislim da je neki početak jako bitan. A trenutno radim nešto novo. Pa kad bude krenulo da se emituje i da se priča o tome, Doći ćemo, naravno da vas pozovemo. Dobro, samo da se ispravim, rekla sam da Beležnica se emituje od septembra na RTS-u, u stvari Beležnica je počela da se emituje na Superstaru, a od septembra će se emitovati na RTS-u, tako da možete da pogledate tu sci-fi, jel tako ste rekli? Pa da, taj žanr ima i toga. Dobro, hvala vam mnogo što ste bile moje gošće. Hvala vam na pozivu.